Putera. Mi Bošnjaci poput Jevreja. Mi Bošnjaci Koji kurban imao najviše loja, to je najbolji kurban. Zašto? Zato što se tada nije bilo putera. Da se bolje uputera. Samo ti seksualno se doživljavaj i nadživljavaj, pa ćeš onda biti pravi čovjek. Seksualno se doživljavaj i nadživljavaj, pa ćeš onda biti putera. Pravi čovjek. Putera. Da se bolje uputera. Putera. Pravi čovjek. Mi Bošnjaci seksualno se doživljavaju. Putera.